Ćao svima, upravo mi je stigao S26 Ultra, tako da ćemo u ovom videu da uradimo unboxing i first look, da vidimo kako izgleda telefon i onda ću ja da koristim telefon nekoliko dana pa ide puna recenzija, ali hajde sada da vidimo kako izgleda telefon. Dakle, evo je kutija, ako je poredimo sa kutijom od S25 Ultra, vidimo da je gotovo identično, znači razlika je samo što je ovde malo više zoomirano na kamere i to je to. Ako okrenemo, jedna prava razlika odmah koju vidimo između ova dva telefona je ovde brzina punjenja, dakle S25 Ultra koristi do 45 W, dok S26 Ultra može do 60 W, što znači da imamo brže punjenje. Iskreno nisam gledao koja je boja, hoću da se iznenadim. Pa hajde da otvorimo i evo ga S26 Ultra, kao što vidite plava boja. Pored samog telefona dobijamo pin za SIM slot, dobijamo papirologiju i dobijamo USB-C na USB-C kabel. Hajde sada malo da pogledamo telefon i da ga poredimo sa S25 Ultra. Kao što vidite, oko ove tri kamere imamo ovo ostrvo koje nemamo na S25 Ultra. Zašto su ovo uradili? Pretpostavljam da bi jednostavno pratio dizajn ostalih Galaxy uređaja. I takođe vidimo da su ivice malo zaobljenije. Znači evo, ako ovako stavimo telefon jedan na drugi, vidite da S25 Ultra malo više štrči, tako da imamo blaže ivice. I ostale ivice, kao što vidite, na S26 Ultra su malo više zaobljene, tako da će biti malo prijatnije u ruci, zato što nije toliko oštro. Raspored dugmića, portova i svega je bukvalno identičan, znači sve je na istom mestu. Hajde da vidimo olovčice. Znači na istom su mestu i kao što vidite, na S26 Ultra je malo manja, čak je i ovo dugme malčice manje, ali pored toga, znači ista dužina, isto sve. Hajde da skinemo zaštitu sa ekrana. Isto ima antireflektujući sloj, tako da, evo, ako uperim u sebe, znači vidite me, ali nisam jasan. Zašto je ovo bitno? Znači, jednostavno kada ste napolju negde ili bilo gde ima dosta svetla, jednostavno neće toliko da reflektuje, pa će biti prijatnije za korišćenje. Kao što vidite, punch hole kamera na S26 Ultra je malo veća nego što je na S25 Ultra, tako da se nadam da će to da se prevede na bolji kvalitet slike. Tako da, ako ih poredimo ovako što se kaže na oko, nemamo neke razlike. Znači punch hole kamera je malo veća i malo je zaobljeniji S26 Ultra, ali zato imamo dosta unapređenja, ono što se kaže ispod haube. Mislim da sam ja lično najviše uzbuđen oko kamere. Znači, kamera ima jednu stvar koja je ludilo, jedva čekam da vam pokažem. Jedino da kažemo što me malo, ajde da kažemo, razočaralo je baterija. Znači, i dalje imamo 5000 mAh. Očekivao sam više, ali sada imamo još efikasniji procesor. Znači, S25 Ultra ima vrhunsku bateriju, mislim, trajanje baterije, 2 dana opušteno. Ja sam dobijao screen on time-a po 9 sati, što uopšte nije malo, a sada imamo procesor koji je još efikasniji, tako da sve i da ostane isto, to je i dalje vrhunska baterija, tako da se neću žaliti. Tako da, eto, meni sada ostaje da se malo poigram sa ovim telefonom, a vi pišite u komentarima šta biste želeli neku specifičnu stvar da testiram, pa eto, neke dobre predloge ću ubaciti u recenziju. I to je to.